I ljudi, dobrodošli u novi klip na mom kanalu. Danas ćemo da igramo Farming Simulator 18. Znači, isprobavat ćemo igru. Prvi put sam ovo instalirao, malo sam ovdje kombajao. Ovo vidite. Nisam ništa drugo posebno radio. Znači, danas ćemo malo igrati ovo, isprobati malo igru. Kako to sve funkcioniše. Znači, vidite ovaj kombajn. Znači imamo samo njega, imamo ovaj ovdje traktor. Ne znam ovo Massey Ferguson koji je već, mislim da jest, ali ne znam točno. I imamo ovaj ovdje traktor, je malo drugačiji. Imamo nekih prikolica i toga. Znači to je za sve što imamo za početak. Hajmo mi da... Kako da odaljim sad ovo? Nastavimo kombajanje koje smo počeli na ovoj njivi. Vidio sam znači danas samo instalirao, evo instalirao i rekao idem da snimim video. Znači vidite, ostavljamo vamo iza zabave. Ako se to možemo balirati, ali ne znam moja balir koju trebam kupiti. Znači vidim da li imam nešto kod travnate njive. Ne znam šta je to. Neka prikovca, evo. Tako nešto. Ćemo kontroliti ovoga Massey Fergusona. Još mislim da je Massey Ferguson. Zakačit ćemo ovdje prikolicu. Kao što vidite, ovdje ima jedna prikolica koju ćemo sad zakačiti. Ne znam što sam ne mogu da zakačim, baš na kofiru. Ćemo s prednje strane. Sad samo da parkiram ga ovdje da istresamo. Znači već prema. Sad idemo da pređemo na kombajn. Da nastavimo ovo kombajati. Vidimo se kad ja završim ovo kombajanje. Znači kao što vidite iskombajao sam ovo sve. Ne mislite to ovaj traktor.
Sad ja ne znam gdje se to prodaje. Gdje se prodaje ovaj... Čak vamo moram da idem. Ovdje idem u šopa. Čak ovamo moram, znači, ljudi, da idem. Vidimo se kada ja dođem do tamo. Gledajte kako označiti. Ma mislim... Ne mogu ovu danči. Evo tu nazad, znači prodao sam onu pšenicu, dobio sam 38.000 hamen. I sada se vraćam kući. Ovdje, znači tu sam na svojoj farmi. Sad bi ja htio prebaciti na ovaj traktor, sad ćemo malo sa samim voziti. Dobro ide. Čudo fino. Znači ovdje imamo dva neka stroja. Ovo jedna je kao što ja vidim tanirača, a drugo je zubača. Što ćemo prvo raditi, mislim da... Ne, oba dvoje su tanirača, ali jedna je malo drugačija, uzet ćemo ovu malo crvenu da ovu. Zapravo, da, uzet ćemo ovu crvenu. Znači da sad spustimo ovdje. Nećem baš ne bude potanirao, ali znači da ja vam ovo ne odugovlačim. Znači ovo je bila prva epizoda Farming Simulatora 2018. godine. Znači prva epizoda. Nastavit ćemo ovo drugo epizode raditi. I ljudi, pozdrav, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ostavite like, share, subscribe ako još želite ove igre.